Pa dobro, činjenica da danas nisam bio na nivou na kom sam trebao da budem protiv Gofana, morao sam mnogo bolje, ali činjenica da prošli meč mi je oduzeo dosta snage, meč od 3 sata, iscrpeo me dosta i danas sam morao da budem svežiji i mnogo agresivniji protiv Gofana koji je odigrao dobar meč, solidan meč, nije mi dao puno šansi, pogađao je i u važnim trenucima i rezultatski je meč završen dosta lagano, mislim šta ja znam, mislim igrao je sjajno, pogađao je, imao nekih par srećnih poena, par srećnih udaraca, ali opet bio je dosta bolji i zasluženo pobedio. To krivo mi što sam već završio turnir, ali opet... Koji su sledeći turniri sada? Pa na šljaci, igraću na šljaci turnire, kreće sezona na šljaci, Monte Carlo, Barcelona, Madrid i Rim pred Roland Garros, tako da eto, okrećem se sezoni na šljaci, nadam se da će biti bolje, a ova dva turnira nisam odigrao najbolje, ali eto, izgubio sam danas od Gofina koji je sjajan igrač, koji je odigrao prošle nedelje polufinale u Indian Wellsu i zaista je, eto, trenutno ima dosta samopouzdanja i igra dobar tenis. Da, dosta se... Pa dobro, činjenica je da muškarci više igraju, pogotovo na Grand Slamovima igramo, to malo nije fair, eto, mi igramo više na tim Grand Slam mečevima i možda nije fair, eto, taj neki odnos, da mi igramo više, a da isto se zarađuje. Ne kažem da sad znam da će biti, da će ovo biti preneto, ali eto, mislim da na Grand Slamovima nije fair kako se zarađuje, nije fair raspoređen prize money, ATP, WTA. Sad će reći da treba da budu isto plaćene igračice. Mislim da to nije slučaj u svim sportovima i da ne treba da bude tako. Ako pogledamo recimo modeling, manekenke zarađuju 25 puta više od modela muškaraca i tako i treba da bude, jer su lepše i vrede više. Tako isto mislim da muški tenis treba da bude plaćeniji od ženskog tenisa, ali ne želim da se diže puno prašine oko toga. Mislim da većina igrača u muškoj slačionici misli isto, samo ne želi da kaže bilo šta i da diže previše prašine oko toga. Bila je to tema pre par godina i puno igrača se oglasilo. Nemam ja ništa protiv žena, podržavam ih i one se bore za svoj sport i naravno da zaslužuju one svoj deo kolača, ali opet mislim da muški tenis je dosta zahtevniji, da je naporniji i da mislim da pogotovo na Grand Slamovima je to može da se da se razlikuje makar na Grand Slamovima. Pa da, trenutno sam 21. na svetu i činjenica je da želim više od sebe, ali eto, ovakvom igrom kao danas to nije moguće. Moram da odigram neke standarde i da podignem, čak i kada je teško i kada igram protiv boljih igrača od sebe, da dam svoj maksimum, da igram bolji tenis i eto, samim tim mislim da onda mogu bolje, ali ovako, ako odigram ovako meče, onda ne mogu da se nadam bolje, tako da, eto, daću sve od sebe da podignem svoju igru i na početku godine je bilo sjajno, igrao sam dobro i nadam se da ću vratiti tu formu.